Dobar dan i dobrodošli u emisiju Otvoreni Balkan, studija B. Sa nama danas o svim aktualnim temama u studiju profesor dr. Ilija Kajte, sociolog. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I Gordana Mišev, stručnjak za bezbednost. Hvala. Dobrodošli vi. Evo, zaista zabrinjavajuća situacija na severu Kosova i Metohije, doduše i na teritoriji cele pokrajine. Nešto pre 10 sati jutros, najmanje 20 policajaca raspoređeno je na nekoliko lokacija u blizu kancelarije opštinske izborne komisije, dok su nedaleko od njih prisutna i dva vozila Euleksa. Inače, jutro u Mitrovici osvanulo je mirno, ali napeto. Više o situaciji za Studio B izveštava novinar TV Mosta Jelena Marković. U severnom delu Mitrovice, posle sinoćnjeg raspoređivanja jedinica kosovske policije mirno, od jutra se slika uobičajena, građani krenuli su na posao, deca u školu, maloprodajni objekti su otvoreni i to su neke osnovne stvari koje se podrazumevaju inače svuda gde je, jel te, što bi se reklo, normalan život, a ljudi ovde se trude da pre svega svoje deci obezbede neki normalan život, međutim postavlja se pitanje šta uraditi i kako dalje da se nastavi u situaciji u kojoj se nalazimo. Policijskih patrola u Mitrovici sada nema, uobičajena slika je na glavnom Ibarskom mostu koji razdvaja severni i južni deo grada. Tu su kao i svakog dana dva vozila italijanskih karabinjera, jedno policijsko, a policije nema ni u naselju Tri solitera koje se nalazi u blizini glavnog Ibarskog mosta. Inače, prisustvo pripadnika kosovske policije od sinoć je bilo pojačano u delovima grada gde žive etnički mešovito je stanovništvo, među njima su pre svega Albanci. A kako nam je rečeno, u policiji cilj dolaska ovih, kako su naveli, redovnih policajaca je isključivo zaštita građana u etnički mešovitim delovima grada. To su naselja Bošnjačka Mahala, Tri solitera, Suvido i mikronaselje, gde su se, kako kažu iz policije, građani albanske nacionalnosti žalili na nedostatak bezbednosti. Inače, iz kosovske policije, da kažemo da je najavljeno da će narednih dana povećati svoje prisustvo na severu Kosova, a u cilju održavanja javnog reda, kako prenose mediji na albanskom. U policijskom saopštenju se navodi da su među njihovim glavnim ciljevima održavanje javnog reda, garantovanje bezbednosti, zaštita života i imovine svih građana bez razlike. Da dodamo i to da je kosovski ministar unutrašnjih poslova Dželjalj Svečlja rekao da je proteklih dana nakon uzastopnih oružanih napada na policijske službenike i građane na severu procenjeno da je potrebno pojačati prisustvo policije u cilju obezbeđivanja sigurnosti svih građana. Oni građane također zamolio da ostanu mirni i da sarađuju sa kosovskom policijom koja se, kako je nazvalo, zalaže za red i bezbednost svih građana bez ikakve razlike. Evo, videli smo kako se ponaša policija na Kosovu, ova Aljbina Kurtija. Videli smo i reakciju naših zvaničnika. E sad, Gordana, premijerka Brnabić izjavila je da će Srbija zahtevati ono što je u skladu sa rezolucijom Saveta bezbednosti 1244. Dakle, povratak naših vojnika na Kosovu i Metohiji. Iskreno, promena retorike naše vlade u posljednje vreme me prilično onako fascinira i mislim da smo takvu retoriku trebali da imamo od prvog dana. To povlačenje 2000-te pa na ovamo i dovele do samog proglašenja nezavisnosti Kosova, tako da ja zaista podržavam ovo što je rekla premijerka i mislim da treba da se držimo tog stava. Kao sam rekla pre emisije, ja sam upravo diplomirala na konfliktima i više od pola slučajeva kada su u pitanju međunarodni konflikti, dešavalo se da upravo pobede te strategije su parničke, znači koji ne odustaju od svojih principa. To je u stvari Kosovo i dovelo do te situacije, nikad nisu ustavili, nikad nisu činili neke ustupke, stalno je to radila Srbija i nikad nam se to nije dobro vratilo. Samo smo gubili na tom Kosovu, ne puštio se nijedna rezolucija, ja sam rekla sa bombardovanjem Jugoslavije i Iraka, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija je izgubio svoj legitimitet, svi pravni akti koji međunarodni, koji su do tad poštovani, pali su u vodu, to vidimo i ovde, to vidimo i u Ukrajini, to vidimo u Gruziji, znači širom sveta. Nažalost, mi moramo da se držimo o rezoluciji 1244, jer jedino ona garantuje neki međunarodni poredak koji pamtimo od Drugog svjetskog rata na ovamo i koji može da obezbedi da se mi vratimo na Kosovo. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković, takođe sinoć je rekao da će Beograd razmotriti u skladu sa rezolucijom 1244 povratak 1000 naših vojnika. Profesore Kajtez, da li je to moguće u ovom trenutku i kako to izvesti? Moguće. On je ostavio tu prostora, dovoljno manevarskog prostora za predsednika Vučića i premijerku, dakle, što je
u redu, normalno, diplomatski. Dakle, ne treba davati kategoričke sudove, pogotovo u ovako složenom svetu, ali je to zaista nešto što je novi tonovi iz Beograda. I ono što je također važno jeste da Zapad, nažalost, spremnost našu na kompromis, na očuvanje mira, tumači kao našu slabost. Dakle, u tome je problem, to je prvi problem. Drugi problem je, oni su kao neki posrednici u razgovoru, a apsolutno su na strani Kurtija, odnosno albanskoj strani. Tako da mi praktično, mi nemamo neutralne, objektivne, korektne posrednike, nego praktično imamo sve protiv sebe. Tako da je naša situacija zaista kompleksna, složena, komplikovana, ali postavlja se pitanje, ukoliko se mi stalno, kontinuirano povlačimo, postavlja se pitanje gdje je kraj tom povlačenju i ako mi sačuvamo mir, ali na Kosovu i Metohiji ne bude više Srba, nama taj mir ne treba. Dakle, to ne može biti cena mira ako ćemo mi sve pozicije u našoj južnoj srpskoj pokrajini izgubiti i ako će potpuno biti proterana Srbija sa Kosova i Metohije, teritorije Kosova i Metohije, onda se postavlja pitanje čemu sve to naše zalaganje. Dakle, i još treći moment, ne treba niko da sumnja da iza ovoga stoje obaveštajne službe Zapada, da je Kurti podizvođač radova, da ništa on to ne radi po svojoj pameti, nego da obaveštajne službe Zapada mu daju, dakle, šta treba da radi, kada, na koji način, kojim snagama, jer iza njih stoje think tankovi, stoje institucije, instituti, univerziteti, fakulteti. Dakle, mi zaista imamo, rekao bih, posla sa vrlo moćnim službama, a Kurti je izvođač i ne treba uopšte previše trošiti reči na njega, jer mi praktično, kao što Rusi se ne bore sa Zelenskim, nego sa Zapadom, tako mi ovde nemamo problem sa Kurtijem, nego sa Osovinom Berlin, London, Washington. Gospođo Mišev, da li vi smatrate da je ovo otvoreni pokušaj provociranja srpskog naroda? Naravno, i oni to rade više od 10 godina. Sada su registarske tablice, sada su izbori, sada uvijek je nešto. Uvijek je nešto i svaki put moraju da dobiju vetar u leđe, kao što je profesor Kajtez rekao. Znači, ajde da lepo definišemo. Kosovo nije okupirano od strane kosovskih Albanaca, nego od NATO-a. Znači, a ovi koji su tamo trenutno na tim pozicijama, oni su puki izvršioci, kako je profesor rekao. Znači, njemu neko daje dozvolu da ovo radi. I upravo ovo, Washington, znači Nemačka, to su njihovi nalogodavci koji to rade. Jako je bitno da Srbe prikažu kao genocidne, nasilne, sklone konfliktima, a te provokacije za to služe. Da mi krenemo tu sad da se borimo, da se naoružavamo, da krenu dole, dovoljno je samo jedan metak, verujte, da se ispali jedan metak da dole nastaje haos. Ono je bukvalno bure baruta na Kosovu i sva dešavanja koja čine samo da bi izazvali incidente. I onda bi oni lepo upali, NATO bi im pomogao, zauzeli bi naše srpske opštine i tu više nema govora o životu Srba. Znači, to su njihovi ciljevi. Zašto ne odustaju? Koriste ovaj sad situaciju u Ukrajini, kada je cela Evropska unija i ceo svet u stvari okrenut ka Ukrajini, bavi se time, plaši se da ne eskalira sukobe, onda oni sad tu pokušavaju da oni malo uzdrmaju Balkan, iako trenutno nikome nije u interesu da se dole bilo šta dešava krupnije, da dođe do nekih sukoba. Šta radi KFOR i Eulex? Da li Kurti otvoreno planira okupaciju severa pokrajine? Da, s tim što je to, rekao bih, hiruški precizno, naučno zasnovano, a KFOR praktično tu se navodno je neinformisan, nedovoljno
nedovoljno proaktivan. Dakle, radi se o tome da centri moći foru govore šta treba da radi, odnosno šta treba da simulira da radi. Prema tome, svakom je potpuno jasno da mi imamo praktično sve snage na Kosovu i Metohiji u liku stranaca protiv sebe, da imamo pregovarače protiv sebe, da imamo tu takozvanu zapadnu, to nije međunarodna zajednica, ljudi to pogrešno nazivaju, to je deo međunarodne zajednice, dakle zapadni deo međunarodne zajednice, manjinske, to je 1 milijarda prema 7 milijardi, rekao bih, slobodarskih 7 milijardi, mi imamo dakle problem i naše rukovodstvo ima zaista ogromne glavobolje. Mi idemo po ivici noža, naš manevarski prostor je beskrajno mali i mi sada pokušavamo na sve moguće načine da malo kupimo vremena, da izgubimo što je moguće manje, ali se dešavaju užasne stvari za naš narod koji na Kosovu i Metohiji je u statusu parija. On je u statusu maltene apartheida, Nelsona Mandele, i sad se dešava jedna istorijski paradoks koji smo mi Srbi, nažalost, dosta kumovali, da oni koje smo mi podizali, školovali, plaćali im 1 milion dolara dnevno, eks Jugoslavija ulagala na Kosovo i Metohiju, to su sada, nažalost, u liku gospodara tim našim sunarodnicima koji su ostali na Kosovo i Metohiji. Dakle, malte ne, turski zulum je zamenjen albanskim zulumom. Kako vi gledate na položaj našeg naroda i na ovu njihovu reakciju? Oni su mirni, videli smo zaista potresne scene iza Velike Hoče kada je oduzeta imovina, da tako kažem, toj porodici, odvezeno je svo vino. Da li je to svakako i jedna vrsta ekonomskog pritiska? Jer onda kad ljudi nemaju više od čega da žive, očekuje se da će da napuste. Mada je ova porodica rekla, mi ćemo ostati ovde. Pa naravno, imamo te ekonomske i političke pritiske. Pa vidite što im rade za pasoše i za registarske tablice. Znači, da budemo realni, niko ne želi registarske tablice Republike Kosovo na zapadnu. Znači, tamo ne možete ići s njihovim pasošem, tamo nemate viznu liberalizaciju, nemate ništa. Što je baš čudno. Ja bi svim Srbima onda dozvolio srpski pasoš da mogu da ode. Ne, oni ih vezuju za kosovske institucije, kosovski pasoš, kosovske tablice koje nigde ne mogu u Bosnu da odu sa tim tablicama. To je jako čudno. Ja ću da kažem, baš istraživački centar Pew je potvrdio da je 800.000 Albanaca, znači sa Kosova, otišlo sa Kosova. Upravo ti Nemci, treba malo da razmisle, gde je 800.000 Albanaca s Kosova otišlo? Gde je 1.200.000 Albanaca iz Albanije otišlo za njih 20 godina? Znači, oni nisu u Srbiji ostali, niko nije došao prebeg ovde u Srbiju, otišli su u Nemačku, otišli su u Francuskoj. U Velikoj Britaniji, u Londonu imate više Libijica nego što ih imate u samoj Libiji. U Francuskoj imate 1.500.000 muslimana. Isto je to u Beču, isto je to u Berlinu, ogroman broj. Oni ne shvataju da mi Kosovo nismo izgubili ratom. Mi smo Kosovo izgubili populacionom politikom. Albanskom populacionom politikom koja se nastavlja ne samo prema Kosovo, to je samo korak, to se nastavlja dalje. Neki su procene da će u Švedskoj biti 30% muslimana, da će u Nemačkoj biti 20% muslimana, da će trenutno u Evropi ima, samo u Evropskoj uniji ima 25 miliona muslimana, sa Rusijom ima ih 40 miliona. S obzirom kakav je njihov prirodni priraštaj, a kakav je prirodni priraštaj iz Zapada, bit će ih oko 200 miliona 2050. Sad razmislite vi o tome. I to čini mi se kao da nemaju ono upravo što o čemu priča profesor Kajtes, gde je tu nauka, gde je tu predviđeni napred. Kinezi su napredali samo zato što su mogli da predvide narednih 50-100 godina. Znači, kako će gore da se otopi ledeni pojas, kako će tu da prolaze brodovi, kako će ići istočni pojas prema Evropi. Na osnovu toga su napredali. Mislim da trenutno Zapad živi dan za danom. Ekonomija je osnovni uzrok svih sukoba.
Znači, kada su brojni teoretičari govorili kako, eto, ako uspostavimo ekonomsku saradnju, recimo Nemačka i Rusija imaju fenomenalnu saradnju kad je u pitanju gas, nemoj da zaboravite, Gerhard Šreder je na čelu Gazproma u Rusiji. Znači, to je bivši kancelar. To samo pokazuje kolika je njihova bliskost. Ja sam neko puta govorila šta bi bilo da Nemačka nije napala Rusiju u Drugom svjetskom ratu. Imali bi mi bipolarni poredak svjetski, ali ne ovaj koji smo gledali do sada, već sasvim drugačiji. Sasvim drugačiji. Tako da ovaj i rat u Ukrajini i ovo što se dešava, malo je i da se destabilizuje ta Nemačka. Mislim, Nemačka okupira Drugog svjetskog rata Amerikancima i oni rade ono što im se kaže. Međutim, ekonomija je ono što Amerikanci nisu mogli da kontrolišu. Koliko god sad delo, kao mi ćemo zbog saradnje da živimo u miru, nije tačno. Jer najveće tržište vam je tržište naoružanja. Vi sad imate ozbiljan sajam naoružanja u Ukrajini. Imate balističke rakete o kojima nikad niste čuli, niste znali, nikako se proizvode, nigde su. Sada je sve to izašlo na videlo. To su ogromne i ogromne milijarde. Kada se završi rat u Ukrajini, onda kreće infrastruktura, kreću putevi, energetski, znači to su ozbiljne holding kompanije uglavnom. I velika zarada za sve njih. Znači, pogledajte ko vam je igradio Bond Steel. Znači, potpredsednik Dick Cheney, to je njegova firma koja je u dva ili tri mandata potpredsednik Amerike bio. Znači, to funkcioniše tako. I, nažalost, meni je žao što Evropska unija kao Evropska unija ne može od Drugog svjetskog rata na ovamo da se prosto dokrene Americi pa i Londonu, dokrene leđa i da počne da vodi svoju samostalnu politiku. To je ogromno najjače ekonomsko tržište. Ozbiljna vojska kad pogledate, jesu oni svi u NATO, ali meni je žao što nema tu kapaciteta, nema tu velikih umova kao što je bio Bismarck, kao što su bili drugi političari, da pokrenu promenu i da se ovaj međunarodni poredak reorganizuje. Rekao sam, znači, povelja Ujedinjenih nacija mora da se reafirmiše, ne može pravo na samoopredeljenje da se ujednačava sa pravom na samoopredeljenje, pa sada imate 10-15 nekih Somalilenda, Južne Osetije, Abhazije, tako dalje. Ja kad pogledate Donjeck i Lugansk, Putin ih nije priznao do ove godine. Južna Osetija i Abhazija. Putin ih je čak uveo sankcije, čini mi se, 2007. i 2008. Zašto? Zato što su bile njegove vojne baze u Gruziji. Onog trenutka kad su izbacili vojne baze, on ih priznao nezavisnost. I to je taj rat. Mi nemamo ovde problem sa Albancima. Mislim da je čak i predsjednik Vučić nekog puta rekao, kad bi on steo sa albanskim, znači, dole, ajde kažem, predstavnicima, oni bi došli do kompromisa. Ovde mi direktno moramo da vršimo utice, da vršimo ozbiljne. Diplomatija je predivna nauka, ali jedna od najtežih nauka, najtežih praktičnih nauka. Mi treba direktno, znači, ovo što smo do sad radili, da jačamo ekonomiju kao što smo jačali, da jačamo našu vojsku, jer o kosovskoj vojci nema priče, to nije vojska. Mislim, to je 1250 nekih vojnika, to je zaista smešno. Policija, opet, kažem, svi su svi oni školovali u Srbiji kao deo Srbije i Jugoslavije. Znači, tu nema priče. Tamo je prosto KFOR. Postoji, KFOR se ne meša, možete da razgovarate sa bilo kim sa Kosovom, oni su prilično uplašeni od kako se naši policajci povukli iz institucija, prosto nema nikog. KFOR i EULEX sede, znači sede u kolima i gledaju, oni neće da reaguju, nemamo nikakvu zaštitu tamo. Tako da je ovo što policija upada, samo jedan pritisak da mi, pošto nas ne brani KFOR, nema dole ni Rusa, ne brani nas EULEX, da naš narod diše iscrpljen stalnim provokacijama, stalnim izazivanjem, ustane bukvalno i napravi dole pobunu. Pomenuli ste malo čas populacionu politiku, odnosno demografiju i neke greške koje su pravljene pre više decenija u nekoj drugoj državi. Kako komentarišete da je Kurti na neki način nagrađen ovom viznom liberalizacijom? Da li je to uopšte da će praktično, najavili su i da će podneti i zahtev za prijem u Evropsku uniju? Za razliku od naših diplomata, ili je to jako lepo, šef naše diplomatije Ivica Dačić, rekao bih, ronio suze o toj liberalizaciji, mi ostali Srbi koji ne moramo imati te diplomatske oblande, smo oduševljeni liberalizacijom zato što ovih 800.000 će vrlo brzo narasti na 1.100.000, jer tamo 60% mladih ne žele niti vide perspektivu. Dole nema privrede, dole nema proizvodnje, dole nema života. Dakle, jedino funkcioniše ono što je u zoni sivoj, odnosno kriminalnoj. Ima sjajna analiza profesora Prorokovića i to bi zaista, on je čovek uzeo samo strane
izvore, dakle uopšte nije srpske izvore uzimao, i on je tada dokazao da od one mitske brojke od 2 miliona na Kosovu i Metohiji, to je dakle mitska brojka, on je tada dokazao preko potrošnje goriva, struje, koliko đaka ide u prvi razred, koliko troše hleba, koliko imaju mobilnih dakle aparata, on je dokazao, njegova procena je od 900.000 do 1.100.000 maksimalno. Prema tome, to je jako važno za strateško sagledavanje pozicije Kosova i Metohije sa stanovišta države Srbije. A ovo što je rekla koleginica Gordana, Albanija je u poslednjih 20 godina ostala kraća za 1.200.000, Albanija kao Albanija. Prema tome, ta priča o tom ekstra natalitetu, o tom ogromnom ekspanziji albanskoj je laž. Zašto? Zato što neki Albanci, oni se popisuju i glasaju na 5 mesta. Dakle, ta takozvana Preševska dolina, iako taj izraz nije dobar, kao ni Zapadni Balkan, znači oni tu, onda Severna Makedonija, Kosovo i Metohija, Albanija i deo Crne Gore. Jedan se prikazuje na 5 mesta. I onda oni naduvavaju sopstveni broj, međutim, znate kako, demografija je nauka i vi ne možete prikazati nešto što ne postoji. Prema tome, mi Srbi smo oduševljeni što konačno su Albanci dobili viznu liberalizaciju. Hvala Evropi s jedne strane što nas neće nikad primiti, a s druge strane što maksimalno liberalizuje mogućnost da Albanci pobegnu i da se pridruže onim beskrajnom nizu čamaca i brodova koji kidišu na Britansko ostrvo, zato što Britanci toliko vole Albance da su zaista zaslužili da ih imaju maksimalno u Londonu, da ih imaju u velikim gradovima, jer kažu da je najjača mafija u Londonu albanska. Prema tome, ako su tražili Albance, toliko su ih voleli, sad bi trebali da ih imaju u dvorištu, odnosno u svojim kućama. Petar Stano najavio je da su i Aleksandar Vučić i Kurti dobili pozive za Brisel za nastavak pregovora. Kako voditi dijalog u ovakvoj situaciji? Samo da se nadovežem na profesora, ne zaboravite da su doveli dole i 1000 Afganistanaca. Baš iz tog razloga, zašto Amerikanci nisu direktno Afganistance tamo, nego su, s obzirom da su i oni muslimanske veroispovesti, doveli ih tamo. I dali su vizu za nekih, ja ne znam, 400-500, ostalo je tamo negde oko 800, šta je sa njima? Evo, pokušavaju preko naše granice, pa sad imamo ovih problema oko ilegalnih prelaska granice i migranta. Da, pričat ćemo i o tome. Što se tiče samih pregovora, kažem, naša pozicija zadnjih 10 godina zaista promenila. Znači, promenili smo način s kojim razgovaramo. Naravno, mirnodopska politika ostaje, to je baza i vlada se toga drži, ali više ne mogu da povlače takve poteze da se mi stalno činimo ustupke. Kakvi god da su pregovori, uvijek jedna strana gubi, ali taj briselski sporazum, ta rezolucija 1244, nešto čega moramo da se držimo. I upravo sada, kada je ovaj rat u Ukrajini, možda neki naš prostor da mi tražimo mnogo više nego do sada. Znači, upravo ovo, vratite, vidite da se povlače naš institucija, da ne možemo da se vratite našu vojsku dole, njihove granice nisu bezbedne, njihove granice čuva, znači, NATO, vreme je da se vrati, jer i njima je dosta problema sa Albancima dole, sa kriminalom, znači, najveće čvorište droge, to vam je Eulex rekao, i Eulopol je upravo na Kosovu i Metohiji, odatle idu sve, pošto tamo niko ne kontroliše sem njih te granice, znači, međunarodne službe jesu tamo prisutne i zato su i svesne svega toga, ali ogroman broj, znači, i migrana i ilegalne prodaje oružja i droge prolazi upravo kroz Kosovo. Tako da mislim da Evropa, pa i Amerika, malo drugačije gleda na Kosovo i tu je taj naš prostor. Mislim, ovo deluje kao naša podrška, odnosno podrška Amerike ovim sada pritiskom na Kurtija, a u stvari i njima više preko glave svega toga. Znate, Amerika je često grešila. Setite se Al-Kaide, setite se tih terorističkih grupa koje je direktno Amerika finansirala, pomagala. To vam isto i ovde sa UČK.
Znači, to su ljudi, kako kažem, vi kad uzmete jednu državu, jedne ozbiljne političare i uzmete ih za saradnike, oni se toga drže, oni poštuju to. Vi kad uzmete teroriste tu, oni vas koriste, vi njih, to uvek može da eskalira, da vi više ne možete da ih kontrolišete. Znači, ispade da se Kurti smeje cijelo Evropi, znači njegovi, ono, da on ne poštuje briselski sporazum, što bi on, ok, onda ne moram mi da ga poštujemo, ali idemo sad na rezoluciju 1244, gde su najveće sile, znači, potpisale, gde je nama što šta garantovalo, i ja mislim da je to sad sledeća pozicija, da mi svakodnevno treba da izlazimo sa tim izjavama. Držimo se rezolucije 1244, hoćemo povratak naše vojske, hoćemo sve ono što je predviđeno rezolucijom 1244 i ne treba da odustajemo od toga. Verujte mi, pa Izrael i Palestina, koliko se rešava 70 godina, pa ne mogu da reše. Pa ne moramo mi da rešimo narednih 7 godina, ali od naših strateških interesa ne treba da odustajemo. Profesore, kako vi vidite nastavak pregovora, posebno ovaj nemačko-francuski plan? Koliko smo videli do sada, on je dosta onako nejasan i nepovoljan, odnosno mnogi su ga ocenili kao pokušaj da se Kosovo uvede u Savet bezbednosti, da se na neki način Beograd prevari. Prvo, dobar je stav našeg državnog rukovodstva da ćemo mi razgovarati. Šta god da nam ponude, mi smo spremni za razgovor. Međutim, mnogi smatraju da je ovo po modelu Rambujea. Dakle, nama je poslan papir, a sad je kao navodno dorađen, otprilike da se Vlasi ne dosete. Dakle, dorađen je tako da ga mi moramo odbiti. Dakle, to je model Rambujea gde se proslavila pokojna Olbrajtova, gde je unapred znala da Srbi to moraju da odbiju. I sad nam je to, s tim što je ovaj nemačko-francuski predlog ili papir, ili možemo ga zvati sve jedno, ali najbolje da ga zovemo ultimatum, je opasniji od ultimatuma koji je Austro-Ugarska carevina uputila tadašnjoj Srbiji, jer tada Austro-Ugari nisu od nas tražili da nam otcepe deo teritorije, što sada ovi Nemci, Francuzi, odnosno Evropska unija, hoće. Znači, kad se stvari nazovu pravim imenom, to oni koji nas vode ne smeju, oni moraju ipak malo diplomatski, floskule i tako dalje, neko uvijanje, ali kada se to prevede na srpski, to je, dakle, cilj je da se napravi ultimatum, da on bude neprihvatljiv za Srbiju i srpski faktor, da se prebaci krivica na nas, jer, eto, gle čuda, Srbi su nekooperativni, mi nismo dovoljno dobri, ne uklapamo se u demokratske, te, rekao bih, standarde Zapada. Radi se o klasičnoj uceni, radi se o presedanu koji nije video svet. Dakle, kada te demokratske tvrđave i one koji su svetle i predvode svet, kad nam oni pokažu na svom ličnom primjeru, recimo Velika Britanija, da se odrekne Foklanda ili Malvina, dakle, gde ima tamo 5000 nekih podanika i 20.000 ovaca, kad se oni ili Gibraltar, dakle, kada oni pokažu kako to se odriču, doduše, tuđe teritorije, oni bi se odrekli tuđe teritorije, hajde da vidimo da nam pokažu to, ili Španija, Borelj, čiji je glasnogovornik, da vidimo kako oni prepuštaju, dakle, Baskiju ili Kataloniju, pa onda da i mi razmislimo da uzmemo taj model. Dakle, kada tako velike moćne nacije, demokratske, koje su otišle daleko tim demokratskim, kada oni to urade, onda ćemo mi možda i da shvatimo da je to dobro. Ali da mi budemo jedini na svetu koji se dobrovoljno odričemo dela teritorije i pritom teritorije koji je u stvari sve i sja srpsko, jer je to srpska sveta zemlja, to zaista ne može, i to ne postoji srpska ruka koja će to potpisati. Ako bi, ne dao Bog, neka to ruka potpisala, ona bi bila sigurno osečena.
Da, evo sad pred nama su, da tako kažem, dani neizvestnosti. Očekujemo i dolazak Gabriela Escobara u Srbiju. Da li očekujete i vi da će Amerika nekako izvršiti pritisak na Kurtija, kao što je bio onaj problem sa tablicama kada je praktično odgođen? Traži se, Srbi traže da se naravno primeni briselski sporazum, formiranje zajednice srpskih opština. Predstavnici dela međunarodne zajednice se deklarativno za to zalažu, međutim to ne ide onako kako bi trebalo. Da li očekujete da će eventualno Amerika ponovo da utiče na Aljbina Kurtija da smanji ove tenzije na Kosovu i Metohiji? Pa mislim da će morati na kraju, jer ovo nas vodi u zapećak. Niti imamo zajednicu, niti imamo novi sporazum, niti Srbija treba da pristaje na novi sporazum ako prethodni nije realizovan. Zašto bi? Ko nama garantuje da će taj novi, da bude čak i povoljan za nas, ko nama garantuje da će da bude dobar? Ja bih podsjetila na jedan model koji je pričan još za vreme rata, ne samo za Kosovo, nego i za Krajinu. To su Alanska ostrva. Ljudi imaju svoj pasoš, imaju svog guvernera, imaju svoje poreze, ali carina, vojska, to je znači Finsko. I tu nije problem. I upravo takav model, ja mislim da se ide ka tom modelu da se na Kosovu tako nešto sprovede. Verujte mi, ekonomski Kosovo bi bilo mnogo bolje pri Srbiji, znači što se tiče i naših proizvode i naše energetska struktura, naši su, njihovi su čak išli, ja mislim, inženjeri na obuku u Evropsku uniju kad je u pitanju energetska mreža, oni su najde da rukovode time. Znači, njima bi mnogo bilo bolje. Ona je i opstala zahvaljujući fondu za razvoj, zahvaljujući Republici Srbiji. Sve su države, mislim da je prvi, izme Tito 75. rekao, problem Kosova nije problem Srbije, nego problem Jugoslavije. Kad su države, republike počele da se okreću, nisu htjele da ulažu u Kosovo, e onda smo imali taj problem koji je 80-ih nazvan Kosovo Republika. Nažalost, međunarodna zajednica tek sad mislim da uviđa, da vidi šta se dešava u Ukrajini, da mora da učini neke ustupke Srbije, jer mi smo i kooperativni, ovdje imaju ozbiljne strane kompanije, u Srbiji su strani optički kablovi, pa i na tom Kosovu. Znači, nijednom privredniku koji ovdje je deo, da kažem, sistema, ne odgovara da se ovdje zarati i da dođe do ponovno nekog bombardovanja, oštećenja. Znate, 99. sve je bilo državno i sve je bilo srpsko. Sada, Boga mi nije. Sada imate i ovde Jetel i A1, to su sve strane kompanije. Znači, vi bi ovde udarili ozbiljno na druge države, da kažem, na njihove privredne subjekte. Ekonomski to bio veliki problem. Pogotovo sada, kada kažem, i ovo u Ukrajini izazvalo velike probleme, velike proteste. Ja vidim da se dešava nešto i videli ste ono kad su u pitanju nacisti, odnosno neonacisti u Nemačkoj, imate proteste u Francuskoj, neki protesti priča se i u Švedskoj, znači ljudi su nezadovoljni. Ono što je profesor Kajtez malo pre rekao, mi smo stalno u nekoj krizi i nama inflacija, to kao dobar dan, mi smo navikli na mnogo nula na novčanice, mi smo nekako prilagodljivi i fleksibilni. I ja inače zastupam tu tezu da ljudi koji su prošli ratove i takve stvari mnogo su otporniji na problemu nego zemlje koje su bile ušuškane, koje su 70 godina u miru i tako navikli su na blagostanje. Njima kad kažete da je margarin poskupio, njima je to mnogo veći problem nego što mi čujemo ovde svaki dan da se nešto poskupi. Tako da će i samo javno mnjenje Evropskoj uniji sad trenutno u problemu i očekujem da će tamo biti koškanje. Tako da kad vi imate toliko žarišta, da ne pričam da Sirija dalje nije rešena, da se priča da će Amerikanci ponovo uđu u Afganistan, da Afganistan i Kina odlično sarađuju, da Kina polako sa Rusijom radi vežbe na Tajvanu, odnosno u Južnom kineskom moru, da ste imali sada tamo i oko Japana i Rusije. Znači, mnogo je to tačaka, vrlo, vrlo bezbednosno interesantnih tačaka koje okupiraju pre svega Ameriku. Jer njihova hegemonija se polako gubi, Rusija je polako uzima onaj primat koji je imala i više ne mogu da se igraju i kockaju sa Srbijom i sa Kosovom. Profesore, i za vas pitanje, šta očekujete od Escobarovog dolaska u ponedeljak, ali i da li možete eventualno da nam kažete koji bi bili Kurtijevi naredni koraci? Ja se kod... Kako bi se spremili, naravno, na sve to što nam se može desiti. Kod Amerikanaca se plašim da taj neki ustupak koji oni nama daju, koji su oni izazvali, oni onda nama to sa kamatom naplate. Dakle, oni naprave problem tipa tablice, lične karte, oduzimanje vina i onda da bi kao
oni pacifikovali Kurtija, onda nama ispostave neke račune koji su nama vrlo gorki. Dakle, radi se o tome, to su veliki igrači, moćni igrači. Oni su, za razliku od Evropljana, oni su, imaju mnogo žešći pragmatizam, nemaju oni suviše vremena za neke diplomatske finese, oni više vole da zavrću ruke, dakle, mi imamo ta iskustva i u tom pogledu, dakle, plašim se nekih dodatnih ucena. Oni bi Kurtije mogli da vrlo lako da sklone. Međutim, kažu da je najviše Nemci stoje iza Kurtija i Nemačka praktično se oslanja maltene na svoju obavještajnu strukturu od Drugog svjetskog rata. Dakle, praktično, sad mi kad postavimo pitanje koje ljudima je neugodno, ali istinito, koga podržava Nemačka? Sve svoje saveznike Drugog svjetskog rata, odnosno neonaciste. Koga je stavila na nišan? Pa jedini slobodarski narod, srpski. Šta to znači? Pa to je restauracija onoga što smo imali u Drugom svjetskom ratu. Ko je saveznik Ukrajini? Pa Hitlerova koalicija, koja se sad zove Neo. Znači, ono su bili naciste, ovo su sad neonacisti, neofašisti. Dakle, mi imamo problem, to na neki način, naravno da naši ne smiju to da kažu, suviše smo ranjivi, suviše smo mali, ali vi kad pogledate, dakle, to je to. To je praktično to. Dakle, e sad, problem je u tome kako je moguće da je jedna Britanija, jedna Francuska, jedna Amerika, koja je bila u anti-hitlerovskoj koaliciji i mi bili njihovi saveznici, platili ogromnu cenu, kako sad odjednom su oni malte ne u toj, da kažemo, koaliciji koja je bila gubitnička od drugog svjetskog rata. To je nesreća, to je tragedija. Da mi sad imamo problem sa onima sa kojima smo bili u savezu. Odnosi između Amerike i Srbije su ove godine proslavili, mi smo proslavili 200 godina diplomatskih odnosa. Posljednjih 15 godina mi imamo veliki problem sa njima, oni sa nama nemaju, pošto smo mi mnogo mali. Znači, nikakav problem oni nemaju sa nama. Niti mi imamo problem sa Albancima. Pazite, Kosovo i Metohija dovoljno prostrano za sve stanovnike. Dakle, ima tu mesta, to je patrijarh Pavle uvek govorio, ima mesta i za Albance i za Srbe, pogotovo sad kad su pola njih se iselilo, ali znate zašto nema mesta? Da mi budemo roblje. Mi ne možemo biti roblje na sopstvenoj teritoriji, da budemo parije, da naša deca imaju sav prostor ovog sveta da im se svodi na školsko dvorište i da malte ne mogu da odu do vrtića i do škole bez pratnje. Znači, to je nešto što mi ne pristajemo kao slobodarski narod, ne pristajemo u toj nesretnoj Evropi 21. veka koja je izgubila svoje lice, koja je izgubila svoje vrednosti. Dakle, Evropa, ovo što radi nama, to će sve već sutra biti kod njih. Dakle, sve ove takozvane presedane, sve će oni to osjetiti u sopstvenom dvorištu. Dakle, kada ovde puste kriminalnu hobotnicu, ta hobotnica će doći u London, već je došla. 30% Šveđana nije rođeno u Švedskoj. Dakle, oni će se svojom mukom zabaviti. Mi nemamo nikakvog razloga da se tome radujemo, ali zapadnoevropska civilizacija je na silasku. Prvi put se dešava da u Velikoj Britaniji imamo manje, dakle, nemamo većinu hrišćana, zato što imamo 30% ateista. Ostali koji su drugim verama, pre svega islamskoj, oni to drže, budisti, islam, hinduisti i tako dalje. Prema tome, ta Evropa je prvo izdala sebe, a kad izdala sebe, naravno da će izdati nas.
Prema tome, nažalost, mi nemamo tu neki oslonac, moramo osloniti se na sebe. I ono što ja tvrdim, to je da se sudbina sveta rešava u Ukrajini. Ne dao Bog da Rusi izgube, ali ja mislim da ta opcija ne postoji, mi Srbi bi fizički nestali. Nadamo se da se to neće desiti. Gordana, na kraju, kakve su vaše prognoze kada je u pitanju i situacija u Evropi, ovaj sukob u Ukrajini, jer se sve to preliva i na našu zemlju i na situaciju na Kosovu i Metohiji. Evo, predsjednik, samo da kažem, noćas je, celu noć je sedeo sa ministrom odbrane, generalom Milanom Mojsilovićem takođe, i napisali su nema predaje. Šta će biti narednih dana? Evo, što se tiče Ukrajine, Kosovo, Srbija, Evropa. Kad je Ukrajina u pitanju, to je jedan svetski rat ekonomski. Mi smo svi u problemu zbog Ukrajine. Znači, poskupljenje mleka, kakve veze ima sa Ukrajinom, prosto to je iskorišćeno za jednu destabilizaciju Evrope i tu ne vidim isto da će skorije. Ja zaista se nadam, i to sam Sinović Preksinović rekao, da će barem za ove praznike Putin i Zelenski odlučiti da povuku na oružanje, odnosno da se prestane sa oružanim napadima, ali opet kažem, tu ne vidim da će skoro da bude rešeno, pogotovo kad pogledate silne teoretičare kao što je Kissinger, koji su predviđali šta će biti i kako će biti Ukrajina podeljena, tako da je, kažem, i vama sam rekao pre emisije, oni su jedna ozbiljna tragedija, mi smo katastrofa, Jugoslavija je katastrofa evropska, a Ukrajina je tragedija, jer to je, ne zaboravite, bila nuklearna sila. Da je ostala nuklearna sila, niko ne bi smeo nogom da kroči tamo. Između Rusije, meni Amerike nema velike razlike, tu su agresori koji gledaju svoje interese, a mi koji smo mali ovde moramo da se uklopimo u njihove interese da bi opstali. Kada je profesor spomenuo Englesku i Francusku, ne zaboravite, posle Drugog svjetskog rata, dok su baš bili ti, da kažem, politički velikani, oni su osmislili da naprave Evropsku zajednicu za ugalj i čelik, jer su znali da su i Prvi i Drugi svjetski rat između ostalog krenuli zbog problema oko Ruske oblasti, oko upravo toga između Francuske i Nemačke, da su oni decenijama, znači oko toga, sporili i ko će da vlada, da kažem, tim regionima, i upravo je napravljena ta zajednica za ugalj i čelik kako bi se te, da kažem, vekovima suprotstavljene sile u stvari pomirile. Mi možemo samo da se nadamo da će tako neko da pomiri taj istok i zapad. Ja opet kažem, pogledajte konfučijski model Kine. Njih, nemojte misliti da oni nemaju ekspanzionističke težnje, da oni ne žele da osvoje, ali oni to ne rade oružjem. Bez obzira što su ozbiljna, znači svetska sila, vojna, oni idu jednim monodomskim, znači njih ne zanima da li je ovde demokrata, da li je ovde socijalista, komunista, njih ne zanima. On njih zanima da ovde dođu njihovi ljudi, da rade njihove firme i da vi postanete zavisni od njihovog litijuma, od njihovih proizvoda, od njihove tehnike. I to je taj jedini način kada možemo da pristanemo na neki nove kolonije, neokolonijalizam, ali bez ratova i bez oružja. Nažalost, to je u suprotnosti sa firmama. Pogledajte sada samo ovaj Patriot, to profesor zna bolje od mene. Pa, 20 milijardi dolara zadnje 4 godine američka firma zaradila od prode Patriota, tog isto koji se razmišlja da se da Ukrajini ili ne. Tako mi je isto u svim okolnim zemljama, svim NATO zemljama, svi su ucenjeni, sada da kažem, ajde, ucenjeni da se naoružavaju, Bože moj, zbog krize u Ukrajini. Znači, ja kažem, opet apelujem da treba svetske sile, ceo BRICS, znači Brazil je takođe ozbiljna sila, Indija se tu isto javlja, pa čak i Južna Afrika, iako je malo skrajnuta, to su zemlje koje mora da se dignu, čiji glas mora da se čuje. Savet bezbednosti ne može da ima onih pet država koje nikad se u životu nisu složile za postojanje Ujedinjenih nacija. Ovde treba da se pitaju druge države, ozbiljne ekonomske i vojne sile. Profesore Kajtez, na kraju vaša poruka. Pa moja je poruka da će Bog da nas, Bog sačuva nas Srbe, dakle, mudrost nam treba jako velika, moramo da prestanemo suviše da se povlačimo, moramo biti vrlo ozbiljniji, strajni, bili smo i sada, nego prosto moramo toj takozvanoj zajednici da pokažemo koje su naši interesi nacionalni, da ono što je potpisano da se to prvo reši, pa onda ćemo razmišljati o nekoj dogradnji, ali u svakom slučaju, dakle, ne smemo više da se povlačimo, jer će na taj način postepeno, dakle, taj neki takozvana
klizajuća okupacija da istisne Srbiju sa Kosova i Metohije, ne dao Bog da proteraju naše stanovništvo, onda će nam taj mir biti uzaludan. Hvala vam što ste bili danas sa nama. U studiju su bili Gordana Mišav, stručnjak za bezbednost, i profesor dr. Ilija Kajtez, sociolog. Hvala vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama. Gledajte nas ponovo u ponedeljak. Želim vam prijatan dan.